Da li se sad ok, čujemo se. Ja treba malo da odaljem mikrofon. Ok. E pa dobar dan, dragi gosti. Dobrodošli u Muzej Jugoslavije. Dobrodošli na još jedan u nizu programa u okviru projekta Leto u muzeju. Doduše, sad već možemo da ga zovemo Jesen u muzeju. U okviru ovog projekta predstavili su se i nastavljaju da se predstavljaju umetnici različitih profila iz čitavog regiona, te tako nas i večeras čeka jedan zanimljiv govorno-muzički program koji realizujemo u saradnji sa trenutno najaktuelnijim omladinskim muzičkim festivalom, a to je Haligali festival. I to ne bezrazložno sa njima, jer su se ove godine desile neke bitne stvari o kojima bi trebalo da pričamo, jer se njih i najviše tiču. S jedne strane, ove godine se obeležava značajan jubilej, u pitanju su 4 decenije od izlaska legendarne kompilacije Paket Aranžman, odnosno 4 decenije od početka Novog talasa, koji se često uzima kao kruna jugoslovenske omladinske kulture. A isto tako ove godine, paradoksalno, u jeku obeležavanja ovog jubileja imamo i zatvaranje jednog bitnog alternativnog centra nezavisne kulturne scene, a to je Biggs. Biggs koji je bio mesto profilisanja novih bendova, nekih novih vidova saradnje, nekog novog zvuka i sada su upravo akteri, akteri te scene ostali nekako bez krova, tako da večeras ćemo pokušati da nekako sve ove teme iz različitih uglova sagledamo i pored mene su tu današnji govornici. Dragan Ambrozić, odgovorni urednik Doma omladine, teoretičar kulture i muzički kritičar. Pavle Banjac, jedan od članova uredničkog tima Librarion. Librarion, između ostalog, izdaje u radi sam kasete, fanzine, tako da će nam on iz tog nekog ugla i govoriti o današnjoj omladinskoj sceni. Tu nam je i Boris Lastelica iz benda Repetitor. Band Repetitor je svakako jedan od bendova koji se dosta istakao na toj novoj srpskoj sceni, ali mi volimo više da kažemo to je big scena. I na kraju Aleksa Nedić iz benda Vizelj. Vizelj je band koji je inicirao Haligali festival, pokrenuo je i Haligali kompilaciju, tako da ćemo dosta i o tome večeras čuti. Ali eto, možda nije loše da počnemo nekako hronološki, da damo neki uvid, neki kontekst blagi sa Draganom, s obzirom da ste vi, Dragane, početkom ove godine imali izložbu na Kalemegdanu, izložbu koja je upravo bila posvećena Paket Aranžmanu, odnosno Novom talasu, pa eto, za vas za početak imam nekoliko pitanja. Zašto je bitan Novi talas kada je u pitanju jugoslovenska popularna kultura, odnosno jugoslovenska omladinska kultura, koja se postepeno formira nakon Drugog svjetskog rata i u kritici se često ističe da ono dobija neko svoje zlatno doba sa Novim talasom, odnosno koji se to tačno iskorak desio u tom nekom kontinuitetu negovanja tog tržišta omladine koje se ogleda u tim institucionalnim stubovima kulture kao što su SKC, Dom omladine, velike izdavačke kuće i omladinski mediji. Dobro, ajde polako da vas uvedemo u 70. godine. Hvala vam na pitanjima. Ja ću pokušati malo da vam dočaram kontekst. Ja sam u tom trenutku u gimnaziji, znači od 76. do 80. godine i skupljam ploče. Ne radim ništa pametnije od toga. Osim što volim muziku i u tom trenutku to je rock muzika. I 77. godine se pojavljuje, 76. 77. godine, zahvaljujući pre svega Studiju B, do nas počinu da dolaze ti zvuci. Znači, konkretno Slobo Konjač, koji je bio muzički urednik, uradio jednu ogromnu stvar za našu kulturu, što je iste nedelje kada je nešto bilo bitno tamo u Londonu ili Njujorku, zahvaljujući tome što je JAC tada letao na dnevnoj bazi u te gradove preko prijatelja i prijateljica koji su bili stewardi i stewardese, a na osnovu New Musical Expressove liste nabavljao nove ploče. I tako se to desilo, budu Jam, pa Clash, pa Stranglersi, pa Sex Pistols i tako dalje, a između ostalog taj krug ljudi kome on pripada ima jedan nerv, jedan osjećaj zato što je važno novo u muzici. I tako sediš kući i čuješ Inda City prvi single Jam kao, i kažeš čekaj stani, ovo nije ono što sam ja do tad slušao, šta je ovo, neka drugačija rock muzika. E sad da vam malo objasnim kako je to iz naše perspektive izgledalo. Rock muzika je do tad bila
fenomen koji više nije bio tako nov, bar ne u Jugoslaviji, ne u našoj sredini. 60. godina je jedna generacija pre nas uspela da ga probije, on se nametnuo kao jedan novi fenomen i to je to što vi govorite, bio je bitan, zato što se oko njega formirala jedna nova omladinska podkultura. Ali tokom 70. godina on je postao potprilično medij pod kontrolom. Ne samo da je bio pod kontrolom, nego je bio čak i dosta dirigovan, ako tako mogu da kažem. Sad je to malo teže rekonstruisati, ali imamo ozbiljne razlike da verujemo da je bio ne samo pod priličnim nadzorom, nego da se kroz izdavačke kuće, kulturne centre i sve ostalo sve vreme vršio jedan upliv da se ne bi ta podkultura otrgla kontroli. Da ne kažem da je apsolutno sigurno postojala i doušnička mreža koja se to pratila izbliza, a koji su činili možda čak i neki od aktera same scene. Sad vi ne možete da zamislite tu situaciju, ali to je jednopartijska država u kojoj imate samo to kao kontrolu. Sorry što se ti ljutiš, ona... Ne, možete. Ali nadam se da ne možete da zamislite, volao bi da ne možete da zamislite, ali nek me mlađe kolege isprave ako mogu da zamisle. U svakom slučaju, bila je prilično žestoka kontrola nad svim onim što je bio javni istup. Na to mislim, a tada nije bilo mobilnog telefona, nije bilo interneta, nije bilo ničeg drug, i rock and roll band je bio praktično jedina stvar kroz koju neko stvarno mlad mogu da kaže ono što on misli, jer smo bi bar tako verovali da će biti. No, tokom 70. godina, ono što je bilo od rock scene, nije nam dodalo ništa, ni p, od bilo kakve pobune. Ništa što je moglo da se tretira kao pobunjenički jezik nije postojalo u jugoslovenskom rock'n'rollu. Niko, u stvari, nije se odočio ono što se dešava oko nas. I do kraja 70. je bilo poprilično jasno da ako živimo u jednom društvu u kome se konstantno lažemo i konstantno slušamo na medijima neke stvari koje nemaju veze sa stvarnim životom, i rock bendovi su deo toga. I u tom kontekstu, u stvari, treba da razmatrate kako je došlo do novog talasa. Novi talas je prvi put u rock'n'roll u našoj zemlji uneo neki stvarni jezik. I to je počelo u stvari u Ljubljani, ako ćemo pošteno. Oni su tamo počeli sa pankrtima, pa onda se to preselilo na Zagreb dok je došlo do Beograda. Tu su usput i Rijeka i Novi Sad. Ali ono što sam hteo da kažem je da su urbani centri sa mladom obrazovnom publikom, ako je imalo uvid već u to, jer je malo tokom 70. putovala šta se dešava na zapadu, bili ono jezgro oko koga se stvorila ta scena. Nje ne bi ni bilo da se nije pojavila jedna mlađa generacija muzičara koja je prosto osjećala da ne zna šta bi radila uopšte s instrumentima ako ne radi baš ono što želi, i koja je nekako mimo te kontrole uopšte koja je postala, tako napravila bendovi i pokušala nešto da uradi, a onda se srećno istorijski desilo da kad je 4. maja 70. godine Tito umro, da je posle toga krenula malo relaksacija. I 80, 81. 82. su godine kada na neki način u Jugoslaviji imaš jedan liberalni kulturni duh u tom jednom malom međuperiodu. U tom trenutku se nekolicina beogradskih bendova i pojavila. I to su postale dve scene, originalna punk scena i ovo koju mi znamo kao nova talasna scena. Ta originalna punk scena je kasnije u stvari zabeležena kompilacija Artistička radna akcija, to je onako kako to u Beogradu bilo doživljeno, a sa druge strane imaš ovu novotalasnu scenu koja je bila, ajde kažeš, možda malo šire, oni su bili malo stariji, malo ozbiljniji muzičari, i ona je zabeležena paket aranžmanu. Te dve kompilacije u stvari treba gledati kao celinu, jer ne možeš da razumeš zapravo beogradsku scenu u tom trenutku bez jedne i druge. Klinci koji su na Artističkoj radnoj akciji u tom trenutku imaju 18-19 godina, čak i manje, a bendovi koji su na paket aranžmanu imaju 20, 21, 22, 23. Tada je to veliki raspon u tom trenutku. I imaju potpuno drugačije perspektive, šta hoće, kako hoće da urede, šta hoće sa muzikom da postignu. Ono što je sad bitno, naravno, iz naše perspektive, kada sad posmatramo sve to, je da od paket aranžmana, odnosno od te generacije, krenuo je jedan potpuno drugi način shvatanja rock'n'rolla. Oni su zapravo osvojili taj medij za sve generacije kasnije i pokazali da ipak od nas može da se kaže ono što se misli, ono kako se osjeća stvar, i sa te strane su udarili neke temelje. Ono što je uzbudljivo je kad pustiš te ploče danas, da one i danas imaju neku težinu, to je bar meni, ne znam sad, to će mi sad reći, vada neko iz publike, imaju neku muzičku svežinu, jednostavno, meni se čini da su puno ideja i dalje, i kad ih slušaš danas, zvuče interesantno, ako ništa drugo, bar nije nalik ničemu što smo pre toga čuli, a boga mi ni mnogim stvarima koje smo čuli posle toga.
To je, kad se tiče paket aranžmana, definitivno. I sa te strane opet smatram da je možda sad i posljednji trenutak kad imamo kontekst i kad imamo publiku koja može da shvati sve o čemu ja pričam. Zapravo, ta neka priča o autentičnosti domaće rock'n'roll scene počinje sa Novim Talosom, na to se vraća i to je negde neko merilo. Sa druge strane, opet ne treba ni preterivati. Baš je novotalasno reći, ovo što ću vam reći, da novotalasni bendovi nisu sumnjali sami u sebe, ne bi to bilo toliko vredno. Svako će ti reći iz te generacije, svakako očekujemo da neko drugi bude bolji od nas iz te generacije. Apsolutno očekujemo i ohrabrujemo svako da bude smeliji, da više dovodi stvari u pitanje i da bude bolji u čistom muzičkom smislu. To je opet jasno sa svake strane posmatrano. Ono što je opet važno, čini mi se, da nekako revalorizujemo to kulturno postignuće, da kažem da je to sad deo opšte kulture zapravo, da bismo morali da znamo to isto kao što znamo bitne filmove iz Jugoslovenske zaostavštine i kao što znamo za čuvene slike iz perioda Jugoslavije ili kao što znamo za čuvene romane. Jednostavno, popularna kultura trenutno vapije za tom nekom vrstom revalorizacije i do nje treba nekako doći. Zato je ta izložba koju sam pravio, u stvari moja supruga Zorica Kojić je dobila zapravo tu ponudu pa smo zajedno napravili izložbu. Mislim da je bilo prilično važno jer smo pokušali na neki način da pokažemo ljudima kako izgledala atmosfera oko paket aranžmana i namerno smo sistematski išli, obuhvatili period od jeseni 80. godine do leta 81. godine. To je tačno pre paket aranžmana i posle kad su ti bendovi objavili svoje prve solo albume. To je trenutak kad je scena i najživlja i vidi se to na tim fotografijama i kada se najviše stvari zapravo i dešavalo u gradu. Oni su tad još puni nekih nada da će nešto uraditi, da će napraviti neke probe, da će pomeriti neke granice. Još ne razmišljaju sasvim o sebi kao profesionalnim muzičarima koji treba od toga da žive. Mislim da se to vidi. Namjerno smo to tako obuhvatili. Nažalost, koliko, kao što rekao, vapio cela priča za revalorizacijom, pokazuje činjenica da je autor dizajna Branko Gavrić u međuvremenu preminuo, znači sad ovog leta, te evo vam ekskluzivne informacije, izložba će biti ponovljena, 7 dana će biti na Trgu Republike od 20. do 27. septembra, prosto iz pijeteta prema Branku Gavriću, čiji rad, eto, ostaje da visi u vazduhu, on je radio dosta važnih omota albuma i bio je vrlo ugledan grafički urednik u omladinskim glasilima u tom periodu. Zaista ne bi bilo lepo da to prođe bez nekog obeležavanja i mi ćemo to uraditi, kažem, tad. A što se tiče novog talasa i novih talasa koji su dolazili posle njih... Ja bih se samo moment, samo ako nije problem, osvrnula na taj moment vaše izložbe. Vi ste tačno imali u naslovu Novi talas u Beogradu, paket aranžman od 1981. do 2021. Prosto želi ste da na neki način... 40 godina, da. Da, to obeležite tako. E pa sada, meni je to interesantno da pokrenemo tu neku priču oko toga kada pričamo o tom jubileju. Da li smatrate da to kao je to više neka inicijativa određenog kružoka ljudi ili prosto bi trebalo to da bude na nekom, ajde kažemo, većem nivou? I kako se mi odnosimo prema tome danas? Odnosno, zbog čega je nama danas taj paket aranžman bitan? A postoje dve stvari, mislim, samo da razgraničujem. Postoji novi talas kakav je stvarno bio i postoji mistifikacija oko novog talasa. Sad tu mistifikaciju novog talasa po meni treba razjuriti nekako. Treba to sve ponovo preispitati. Kako je bilo stvarno iskustvo? Nama, evo, kad smo pravili ovu izložbu, prvi put su svi fotografi koji su bili tu hteli da daju fotografije. Znači, tu su, osim Branka Gavrića i Goranke Matić, Goran Vevoda koji sad živi u Americi i Branislav Brajan Rašić koji živi u Londonu. Dragan Papić nije mogu jer nije mogu da izlazi, ali on je plaši se korone, nije bitno, ali u principu to je još jedini fotograf koji je iz tog perioda značajno koji je pratio scenu, bio deo scene. Međutim, ono što je interesantno je što smo tu otkrili čitav niz nekih novih sećanja, zabeleški, iskustava koje jednostavno nisu deo fotografskog materijala ali koje čuješ kroz razgovore sa ljudima. Prema tome, to sve kreće, naravno, kao inicijativa jednog, dva čoveka ili nekog kružoka ljudi koji se seća tog perioda i želi da obeleži to sve skupa. Mislim, ja lično mislim da je to negde i moja odgovornost da se bavim time, pošto se bavim muzičkom scenom odavno, ali moja žena Zorica je tada imala 13 godina. Nje je to prosto zanimljivo bilo. Ona je tad gledala Rock'n'Roller novogodišnje na kome su nastupili svi ti bendovi u novogodišnjem programu.
programu. Znači, postoji jedan krug ljudi koji bi vrlo rado to uradio, ali ako to ne ode na neki institucionalni nivo, kao što je ovaj muzej, kao što je ova kuća, onda to neće ostati tako zabeleženo, jasno i obrađeno za sledeće generacije. To ja mislim da je prosto stvar koju treba da uradimo opet, bez suvišne mistifikacije. Slažem se, zato smo i ovde. Hvala vam na pozivu. Bez suvišne mistifikacije, jer sad čini mi se pravi trenutak da se stvarni lik tih ljudi koji su tada radili prikaže. Neki od njih su već otišli, nažalost odlaze još dok pričamo. I stvarno verujem da sad pravi trenutak, jer sad imamo publiku koja će moći da uspostavi neki odnos u tom i možda nešto nauči. Sad imamo bendove koje možda to sa nešto inspiriše, tako smo na otvaranju zvali. Da, ja bih se sad nadovezala baš na to, ja se izvinjam, baš imam pitanje za njih. Ako mogu sad završiti, znači namjerno smo zvali Šezer Bilt i Lemon kao jedan most prema novoj generaciji. Oni su imali negdje u prvobitnoj fazi svoje karijere obradu neba, električnog orgazma. Za otvarene izložbe su obradili onaj instrumental kojim se otvara Sherlock Robot album Šalo je nežan. Nisu morali to da urade, ali oni su shvatili da je to njima izazov i da je to nekako uklopljeno u njihovu muziku. Mislim da to nasljeđe novog talasa su svi bendovi koji su kasnije dolazili, a bilo ih je praktično na svake 10 godine. Na svake 10 godine je bilo značajna alternativna generacija, delili, ali pitanje je da li ima nešto posle Haligali generacije što će moći da deli. Evo ja ću samo posjetiti pa ću završiti da je negde oko 90. godine bila ona generacija koju smo zvali, poznavali kao brzi bendovi Srbije, ali mi smo to u ritmu zvali Neo Bell, tamo su vam bili Darko Dub, Klajberi, Pressing, posljednji Kanda Koči Nebojša, ali u isto vreme su radili direktori Deca loših muzičara. Onda 2000. godine su imali druga posla, političke prirode, ali su i tad bili bendovi Jarbol i Iceburn. 10 godina kasnije je Novu srpsku scenu, 10 godina kasnije je Haligali kompilaciju koja govori o jednoj drugoj sceni. Znači, praktično alternativna scena se u našem gradu svaki 10 godina samo obnovila, ali svaka od tih generacija je smatrala novi talas zanimljivom temom za priču, ako ništa drugo. Eto, sad ćemo baš da vidimo što kaže nova neka generacija o tome. Možda, ne znam, Aleksa ili ti, Borise, da odgovoriš. Kada je u pitanju to Paket aranžman, da li je on bio vama značajan kao muzičara, mislim u vašem formiranju muzičkom? Gledaš mene ili... Koliko god hoće od vas dvojice. Pa, dobar dan, jeste, da, svakako Paket aranžman je imao značaj, znači, za mene je on bio zanimljiv kao klincu kad sam slušao Ćaletovu tu ploču i žvrljao po njoj. I posle, kada sam od toga sa nekim razumevanjem izvlačio nešto, sad ne treba, što kaže Ambrozić, ni mistifikovati. Mislim da je ceo zavet novog talasa postao vremenom i teret za nove generacije, jer se malo sa ovim, evo i ovaj naslov današnje tribine je novi talas, a i Ambrozić je pomenuo da bi tu trebalo bar 4 novi još fali, jer zbog svake generacije bendova koja je bila posle toga. I to je u stvari samo prva generacija nakon originalne generacije rock'n'rolla, tih 60-ih, 70-ih Silueta, Pop Mašine, Elipsa i to. To je sledeća prva generacija, onda je logično da se oni zovu Novi Talas i to je međunarodni naziv za tu generaciju rockera. Ali posle toga malo gubi smisao, bolje je da nazivamo ono big scena, Haligali scena i to je da ima neki taj... Mislim, mi smo više ovaj naziv uzeli čisto eto zato što je bila prilika da se u okviru jubileja, da. Ne, jasno, mislite samo vi, to je tako, cela... Mislim, ljudi koji su bili mladi u to vreme ne mogu da izađu iz tog okvira zato što je to toliko ostavilo traga. Međutim, evo, ako pričamo o tome da je najživlji period scene bio 1 godina, ono, znaš, malo smo nekad i u fazonu, daj pustite nas na miru s tom 1 godinom i 6 bendova. Tako je, tako je, tako je, mislim da... Da, mislim... Apsolutno, da, i mislim da nekako je to i cela scena ostala nekako tu negde skučena, zato što kao postoji konstantno vraćanje na taj... Znači, u to vreme Neil Young 72. album Reaktor, svaki talas je nov dok se ne razbije. Tako je. 82. Ja ceo život balansiram između toga da kao njima dajem poštovanja i da se opet i kao distanciram od toga, jer... Mislim, nismo, evo, pričao si u koje vreme si odrastao, nismo odrasli u isto vreme. Ja sam odrastao u vreme klasnog raslojavanja,
uništenja potpuno društva iznutra, kolektivnog duha, gde je u toj individualizaciji koji je slavio rock'n'roll Novog talasa, sam ja video problem. Znači, ja ne volim to kao taj zavet buntovništa. Uvek ide prefiks nekog, jer je uvek neodređen, a u stvari je između redova pro-individualistički, pro-kapitalistički taj zov slobode lične. Kao, okej, ja ću biti lično slobodan, ali šta ako moja braća, moje sestre nisu? E, to je kao onak, recimo, nešto što pokušavam da proguram kao novi zavet, jel, rock'n'rolla, jer kao ono se stvarno se očekivalo, pa gde su vam angažovani tekstovi, pa znaš, ono, mislim, imali smo u početku i to, ali vremenom smo promenili mi neke stvari kako gledamo i ovaj, prosto treba pristupiti stvarima možda drugačije, ne treba ići u crkvu rock'n'rolla, nego treba te stvari... Ja sam zaljubljen u taj akt, u akt rock'n'rolla, u alt rock, da kažem, u taj gest, u taj stil, u taj izraz, ali sam sadržaj može da bude menjan kako ide vreme, mislim, prosto u odnosu na svet koji nas okružuje. Jasno, a možda mi kažeš nešto, ako to toga, kako je upravo Biggs kao mesto, s obzirom da se sada... on zatvorio, upravo vama poslužio kao neka platforma da profilišete upravo te neke nove ideje, neke nove vidove saradnje, neki novi zvuk, nešto što biste vi više želeli da radite, baš kao mesto, naš lokus, ajde da kažem, kako je on to doneo? Pa, Biggs je pre svega bio poveznica cele muzičke scene, tu sad stvarno ne pričamo o rock sceni, cele muzičke scene, znači, ja sam tamo video, čujem, prolazim hodnikom, čujem neku svira zanimljivo, uđem, upoznam se sa Šajzerima, Šajzer Bitter Lemonom. Onda čujena priča, Vlado Gergijev ulazi na probe, ženama kesama posle tvituje da mu je to omiljeni bend, Seka Aleksić koji tu ima probe, znači pričamo stvarno o celoj muzičkoj sceni Beograda i šire. Koja je tu obitavala, Tonči Huljića sam sreo ispred, mislim, to je stvarno mesto, dođeš na probu i ne znaš šta će se desiti, mislim, možda ti Cane dođe da ti Kenja nešto. Mislim, znaš, tako je, u smislu, to je nezamenljivo i to teško da će se ponoviti tako lako, zato smo i osnovali udruženje i zato pokušavamo da to uradimo na najlame način, ono, preko institucija i toga. Jer kao nemamo trenutno mogućnosti, to jest potencijala da skvotujemo stvarno neku takvu zgradu i da zadržimo. To je naša kritika na račun cele generacije, ali nemamo. Da, ali je to interesantno, malo pre smo pričali kako na svakih 10 godina imamo neki novi talas, tako i čini mi se na svakih 10 godina nam se zatvaraju neke institucije, 2011. mislim da se zatvorila Akademija, onda 2021. Biggs, tako pa, da, otprilike ja, sa tim nekim zatvaranjima... Ja bih tu dodao i SKC i Dom omladine koji su de facto zatvoreni za ove bendove i ovu mladu scenu, što je tema o kojoj možemo uvijek da pričamo. Ali, da, to jeste, znači ta stara mesta se zatvaraju, Beograd je strašno fluktuje, mesta se zatvaraju, otvaraju i moraš da pratiš, da budeš u toku, mislim da ne postoji nijedan turistički vodič koji može, posle godinu dana je sve buđavo, mislim, jer su se nova mesta otvorila i ljudi idu na druga mesta i scena se seli, veče od večeri, zavisi gde je događaj neki. I koji su neki dalji koraci na tom planu, s obzirom da si ti deo tog udruženja? Mislim, gde vidiš neku, ajde kažem, tu perspektivu za vas? Mislim, što se dešavalo uopšte da... Nažalost, u beogradskim izborima, predizbornoj kampanji, gde ponovo moramo da istisnemo da to se izborimo, da to bude problem o kom se priča. Sad, nije to ni tako lako u zemlju koja ima mnogo većih problema. Među vremenom i to? Jeste dobili možda neki prostor umeđu vremenu? Ne. Mi smo imali predlog, evo ovo zgrada ispod vas ovde, koji će dobiti neki, na kraju, dečji kulturni centar, mislim, kako već to ide, ali to je gradska zgrada. Imali smo, stvarno smo ozbiljno se rastrčali po gradu, imovinske stanje proverili, pre svega gradu predlagali zgrade koje on ima u vlasništvu, međutim, nema toga ni puno grada u vlasništvu, zato je ova savršena zgrada.
Ne znam da li znaju ljudi koji pričam, o čemu pričam, ispod nas, ne znam gde pokazujem. Ovde dole, tamo da. Dole, da, ima ova siva jedna zgrada koja se ne vidi sa ulice, maltene, koja bi bila savršena za to. Međutim, nismo naišli na razumevanje za to, oni su na kraju predlagali skloništa, toplane, to jest fragmentiranje te priče, što nismo hteli da pristanemo, to možemo i sami, mislim, ne treba nam grad. I koje su posledice, mislim, to gašenje? Sada čini mi se da mnogi bendovi čak nemaju više ni mesto kao gde bi odradili probu, kao gde bi se spremili. O tome će više Aleksa da priča, da. Sigurno više zna o tome, ali da, nama se, da. Mislim, meni redovno bendovi kao, jel ima nešto, će biti nešto. Mislim, to je stvarno baš onako udarac težak za to, 50 i nešto muzičkih prostorija, 20 i nešto likovnih, da ne nabrajamo ove ostale stvari, ali bukvalno smo se iznadili da je bilo 50 muzičkih prostorija, puta koliko bendova u njima svira. Dobro, Aleksa, možda nije onda loše da sada vidimo neko tvoje viđenje. Ovo je sada četvrti po redu, ali tako, Haligali festival, pa sada možda nam kažeš odakle uopšte potekla ta ideja da se Haligali festival desi i na kraju da se sve to materializuje sa tom jednom kompilacijom i zbog čega naziv Haligali, a to čisto malo publiku da uputimo u vaš rad. Epo, konačno mogu da kažem sada u ovom formatu šta je zapravo Haligali i da se ne zbunim, nadam se. Dakle, za početak, ideja da nastane koncept kao što je Haligali datira mnogo pre samog imena Haligali. I pričam iz svoje perspektive, dakle, grupa Vizelj nastala 2013. godine i ja mogu slobodno i ono da kažem da tada mladih bendova baš nije bilo uopšte. Dakle, nije bilo ništa. Ali su to bili kaveri otprilike nekih bendova? Bili su kaveri, bili su metal bendovi, ali moram samo da kažem da u tom periodu su svi klubovi imali svoju opremu i niko nije morao da renta opremu i da plaća prostor, ono to su, da bi svirao u njemu, ali okej, jednostavnije vremena kao. Međutim, u međuvremenu je krenulo da se pojavljaju, kako smo mi nastavili da ono, gazimo po svom, krenuli su da se pojavljaju razni interesantni bendovi. Pre svega Scheisse Bitter Lemon, kao bend koji je imao prvu svirku sa nama i samo, evo, to zanimljiva činjenica, od 2014. do dan danas mi, Scheisse Bitter Lemon, nismo svirali zajedno u Beogradu. Biće i čekamo taj moment da to bude baš pucanje. I onda nastaje tako grupa Prototip, Gazorpazor, Psit Pinker i razne neke vrlo interesantne i nama žanrovski srodne grupe, gde smo mi razmišljali o tome, ok, ima 12 beogradskih bendova, hajde da napravimo da imamo svi svirku zajedno. To je bila inicijalna ideja, da kao pokažemo, da se nekako mapiramo, da smo tu. I to smo Veljko i ja razmišljali o tome kako šta. I naravno ništa ne bi bilo moguće od bilo kakve od tih ideja da nismo upoznali Kišobrance, kojima smo praktično pičovali tu ideju i njima se dopalo i hvala vam svima puno što ste videli potencijal u nama, pošto niko drugi nije video, jer nikoga drugog nije ni briga bilo. Video si ti, video je i Boris, naravno, repetitor je nama mnogo pomogao u početku i zaista Boris, ali stvarno praktikuje da zove mlade bendove i to, i da ih podrži na ovaj ili onaj način. Dom omladine to ne radi, na primjer, ali kao, okay, mislim, ono, ali nema veze, tako je kako je. I sad imamo taj moment Haligali. Znate šta je Haligali? Neko šta je to zapravo? Znate šta je to? Ne. Haligali je, hvala vat, Haligali je zapravo ona vrteška što vidite u Luna parkovima. I da, ona, znate, ono iz Ako ima Boga od Bijelog dugmeta, ako znate to, cool. I onda smo mi smislili da je to odličan naziv, zato što za razliku od te novotalasne generacije, da se priča rock'n'roll ovo, rock'n'roll ono, rock, novi talas, punk, rock, znate, nama nije bitna žanrovska odrednica. Moje mišljenje je da u svakom žanru postoji dobra pesma.
u svakom. I da se stvari moraju gledati kroz pesmu i kroz formu pesme. Tako ćeš slušati više muzike, tako ćeš biti daleko otvoreniji za svašta nešto. I Haligali je zapravo vrteška zvukova. I na kraju je prvi Haligali zaista bio, imali smo jedan stage gde su bili bendovi, dva zapravo. Imali smo stage sa Noćnim morama, koji su bile ove eksperimentalne muzike. I zapravo sve ukupno je to bio, opet da ponovim, jedan festival bendova koji niko drugi nije hteo da zove, ni na jedan festival, pa smo mi napravili svoj. Zato što, ono, to je sada tako, ono. I u tom nekom smislu, mislim da možemo da se distanciramo od Novog talasa, na taj način da nismo imali podršku apsolutno ni od kakvog stranog faktora koji je van naše ekipe da nam pomognu ovome što smo stvorili, nego smo ga stvorili sami. A zato ste i na neki način novi i svežiji. Najnoviji, najsvežiji. Najnoviji. nema novije, ali kao, ja se nadam, ja, na primer, bih baš mnogo voleo da kada bude 40 godina Haligali kompilacije, isto tako napravimo tako i izložbu i svi gledaju kako je bilo cool. Inače, te fotke... Da, to ti kažem, inače te fotke, paket aranžmana i kao kako je bilo ludo u Beogradu, to ne razlikuje se puno od fotografija sa Haligalija. Isto je ludo, samo to neko ne prati mnogo medijski, znate, ono, živimo u jednopartijskom sistemu gde ljude zanima samo nešto drugo. I izvini, molim te, ja bi najviše voleo da za 40 godina Haligali kompilacije, ja starac, Marko starac, svi mi starci pričamo o tome kako smo bili najjači nekada i da mi neki klinac ono, iz publike priča kao šta lupa ovaj lik? Šta lupa ovaj lik kad smo mi mnogo, mnogo gotivniji od toga? Ja bih to volao, zato što svaka sledeća generacija je na neki način bolja od prethodne. Šta mi isto lupa? Mislim da ćeš biti živ. Ne. E sad, što je meni to interesantno, odnosno što nama bilo je to interesantno, nekako vi ste inicirali to kao Haligali kompilaciju, ceo taj festival. E sada, način na koji ste vi to promovisali opet je interesantan. Snimili ste tu emisiju Muzička atrakcija, koja trebalo, ajde da kažem, uvidu te neke malo pomalo retro, šaljive emisije da zapravo vas promoviše. Opet s druge strane, pokrenuli ste bili i pre toga Haligali fanzin, fanzin upravo ovaj, vodi to neko poreklo, jeste neke punk novotalasne kulture, pa me to zanima u tom kontekstu zašto ste se poslužili tim nekim retro, ajde kažem, načinima komunikacije i u želji da, ajde kažem, iskomunicirate neku svoju novu stvar pa i novu neku ideju. Ne vidim koliko je to retro način komunikacije van kao estetskog sadržaja. Mi jesmo napravili televizijsku emisiju koja opet, pošto nijedna televizija neće da nas ugosti da to uradi, mi smo napravili sami televizijsku emisiju. Evo, samo da se zna šta mi sve sami radimo i koliko nemamo podršku ni od koga, samo još jednom da kažem, da bude svima jasno. I da van estetskih okvira nema, ne vidim ja to retro o čemu ti pričaš, stvarno. Ako je fanzin i disk nešto što je retro, a šta retro, mislim, kao posto štampaju se diskovi dan danas, ono. Da, fanzin je ipak onako baš drugačiji ovaj oblik komunikacije, nekako prosto potiče iz nekog miljeja koji je apsolutno onako podkulturni, ono, opšte nekako, mislim, retro jeste. Možda bi Pavle najpre mogao da odgovori na tu temu sada. Pa da, mislim... Pavle, možeš da objasniš da to možda publici šta je to uopšte fanzin za početak? Pa, to je, mislim, proizvod koji prati uvijek ta uradi sama etika i on može biti stotinu stvari, može sadržati i recenzije, ploča, albuma, filmova, stripova, može biti strip, može biti zbirka poezije, proze, tako da je to, pogotovo u tom periodu, jel, 80-ih, 90-ih, kada je bio prilično popularan, mada i dalje bio underground i alternativa, pružuje, mislim, bio je kao neka vrsta takođe, osim što je pružao mnogo mogućnosti, da je bio je prilično jeftin da se pravi, a naravno nije bila nikakva zarada od tih fanzina, ali to nije bila ni poenta, bilo se kao neka proto vrsta društvenih mreža, zato što su uvijek imali pored toga i poštanski broj, tako da su se povezivali ne samo i ljubitelji različitih muzičkih žanrova, nego i sami muzičari koji su jeli, pripadali toj alternativi, a ne samo i muzičari, nego i književnici i autori. Ali, da, mislim, pojavom interneta polakom ti fanzini nekako gube tu svoju poentu. Mislim da
2003. recimo, od 2003. do 2010. postoje Heličari kao internet fanzin, koji je sad, eto, internet sajt. Tako da, opet, fanzini postoje, ali uvijek menjaju tu svoju neku ulogu i formu. Recimo, i sada, mislim, kada govorimo o fanzinima, to nisu oni isti fanzin kao prije 40 godina, jer opet imamo različite programe na kompjuteru preko kojih možemo da ih spravimo, onda različitih formi materija, da, mislim, može se reći da nisu toliko popularni, ali opet, baš su neki dobar outlet za različite ekspresije. A šta je ono, na primjer, što je vas konkretno pokrenulo, vaše uredništvo, da kao reaktualizujete fanzin kao sredstvo komunikacije u digitalnom dobu? Šta je ono što vi želite da zadržite sa time, odnosno da, ajde kažemo, zaštitite ili da nekim drugim generacijama prenesete? A mislim, najjednostavnijim odgovorom, nekako, prilično, mislim, bar mene nekako prilično zaintrigirala ta cijela ideja fanzina i onda sam rekao zašto da ne. To sam baš pričao s jednim isto fanzinašom, Aleksom Vitorovićem, i tako smo pričali kako, kad smo prvi put saznali za fanzina, onda samo i o tome razmišljaš i kako ih onda praviti, koriji, zato što prilično jednostavno da se prave, a mogu prilično različite oblike da imaju. Tako da, recimo, sad zadnji fanzin koji sam pravio je u formi zbirke muzičkih tekstova, mahom trenutnih bendova koji su na našoj domaćoj sceni, i odlučio sam, mislim, nastavio tokom vanredne situacije, jedno sam odlučio kako konstantno svakodnevno slušam tu muziku, nekako da ih zabilježim sam sebi, tako nekako kroz fanzin. Da, mi smo malo i pričali o fanzinima i ti si meni u jednom trenutku rekao nekako da opet to neko pokretanje fanzina je tebi u tvom, ajde kažem, planu značilo zato što si hteo da nekako to napraviš neki svoj pečat, taj neki urednički selektivni moment da vratiš na snagu, i onda vi opet pokrećete taj moment da odlazite na koncerte ljudima, pružate štampana izdanja, znači prosto osjeća se kao da imate taj nedostatak opet neke selekcije ili nečega što su možda, ili bi možda trebalo da rade neki kulturno-umetnički program i neke druge institucije, a opet s druge strane i potreba za nekim ličnim kontaktom sa umetnicima. Pa da, mislim, to je najbolja stvar što donosi tu neku malu avanturu već toga, upravo to dijeljenje fanzina, pa onda, jel, kada neko uvijek da neki pozitivan komentar u vezi njih, pa upoznavanje novih ljudi, mislim, meni je to možda najbolja stvar u vezi fanzina, tako što sam upoznao neke nove ljude, pa i završio ovdje na tribini, svakako. A reci mi, ovaj jedan vaš fanzin, Librarion 808, se između ostalog, mislim, na njemu su se između ostalog našli bendovi sa Haligali kompilacije. Kako uopšte funkcioniše kao ta vaša selekcija, taj vaš urednički posao? Ti konkretno još neki članovi uredničkog tima se sastanete i kako napravite izbor, šta će se naći u narodnom broju? Ili, ajde da kažemo, zašto ste izabrali konkretno ove bendove sa Haligali kompilacije, a ne neke druge? Pa, moj kolega Daniel Tekvicki, ja smo više gledali što trenutno slušamo i što je trenutno, jel, se nalazi na sceni, a nije toliko, jel, pokriveno medijima, kao što je Aleks rekao. Mislim, naravno, i fanzine ne čita mnogo ljudi, ali jednostavno gledali smo ono što nama lično odgovara, nismo više po nekim tako mjerilima što se trenutno sluša, i kontaktirali smo, jel, te muzičare. Pa, mislim, stupili u kontakt sa različitim autorima koji su dali neki svoj likovni prikaz tih pjesama. I upravo ta neka... Da, to je sjajno, zato što opet na neki način pokretanjem tih fanzina vi umrežavate opet neki kružok ljudi oko sebe, pokrećete mlade entuzijaste da rade. To je ono što se meni apsolutno dopada, što ste dali priliku da svako na svoj način interpretira određenu muzičku pesmu, i na neki način vi pravite to neko kao totalno umetničko delo u malom, i onda šaljete to neko malo delo i te sve neke omladince u svet kroz taj medij, koji opet je i fizički, ali je i digitalan. To je super prednost, čini mi se, digitalnog doba, zar ne? Pa da. Mislim, zato što opet sad imamo stvarno, jel, društvene mreže i dosta tako nekih grupa vezano upravo i za fanzine ili za... Pogotovo ne samo na Facebooku i na Instagramu i na tako nekim različitim društvenim mrežama, platformama, gdje je moguće ih dijeliti, i tako da upravo možda čak i to sad što imamo internet je dobra stvar. Tako da, da. A koliko, na primjer, internet utiče, sada opet vi ste tu u nekom digitalnom tržištu koje se zasniva na nekim algoritmima,
Koliko sada tu možeš da osjetiš, na primjer, da ti imaš mogućnost tog nekog individualnog kreiranja nekog uredništva kada opet s druge strane kao ako određenu muziku slušaš, određene stvari će ti se izbacivati u recommended. Pa da, pa mislim tako nekako. Mislim dosta, mislim kada sam bio možda prije 6-7 godina dosta ti tako nekih bendova sam našao i preko YouTube-a, jel, prvenstveno. Mislim, pošto recimo, ja sam iz Prijedora, tu nije bilo ni malo CD shopa, jel tako nešto, tako da, prvenstveno preko YouTube-a sam tražio muziku. Da. E pa dobro, da vidimo koliko imamo sati. Jel imate vi možda neka pitanja međusobno za jedni druge? Pa evo ono što se nametnulo, Dragane, hoće biti Dom omladine ponovo. To je sad definicija omladine, jel? To se promenilo malo. Gledaj, Dom omladine je sad kulturni centar koji ima neko svoje mesto, to se sad samo i zove Dom omladine. Mi generalno imamo takvu koncepciju da nemamo te gender i, kako se zove, race i age barijere, apsolutno više ne. Tako da stvarno sa te strane posmatrano gledamo da izaberemo ono što, kad je u pitanju program, da sve ono što mislimo da je neka vredna nova umetnička stvar na neki način u oblasti popularne kulture bude predstavljeno. Samo treba da znamo jednu stvar, Dom omladine je čuvodna tačka iz onoga što je, ajde kažemo, pravi underground, čisti underground i mainstreama. I sa te strane ima dugi niz godina na neko vredno mesto u našoj kulturi. Znači ono što se dešava u Domu omladine, vidljivo je u gomili mainstream medija do kojih inače ne možeš da dobaciš ako radiš u nekim drugim manjim centrima ili klubovima. Sa druge strane, opet neke imena koja su uslovno rečeno mainstream vole da dođu da siđu u Domu omladine malo međunarod i da osviraju tu koncerte, da vide u intimnoj atmosferi da li su još uvijek umetnički relevantni ili ne. Sa te strane, Domu omladine po meni ima jednu važnu funkciju za neku širu javnost do koja možda bendovi ne bi ni došli. To je neka vrsta skretnice s koja možeš da izmeriš da li možeš gore, dalje preko toga ili si dalje na nivou kluba Doma omladine za 300 ljudi ili možda Amerikane za 700 i tako dalje. Sa te strane, Doma omladine ne treba da izmišlja toplu vodu. Moramo da radimo profesionalno kad je u pitanju produkcija, prezentacija i kvalitet programa, ništa više. To treba bude standard u poslu. Uopšte ne treba da se utrkujemo u tome ko je više cool. Sa te strane, apsolutno znam da će sutra neki klinac biti više cool od vas. A da li mislim, postoji moguće? Znači, bit će, to će ti se desiti i onda će biti u zonu, da li je to moguće? Moguće, naravno, desit će ti se više puta u životu, ne brini. Ali nije ni bitno da jurimo, nemojte da jurimo šta je cool. Važno je samo da ljudi koji sad rade, znaju da mogu da dođu u Dom omladine, da kažu hoću da držim koncert i da kažemo, evo izvolite, možemo da uradimo tako i tako na taj način. Recimo, šta ja znam, evo vam jedan primjer koji mislim je pozitivan. Došao je Dušan Stranjić kod nas, Stray Dog na samom početku i rekao hoću pravim Americana festival. Posle toga godinama kod nas pravi Americana festival i napravila se neka Americana scena u Beogradu oko toga. Znači, s te strane smo otvoreni, hajde samo da pričamo šta možemo i kako možemo. Pa dobro, 10 godina, ali hoću da, jeste 10 godina, ali samo kažem, on je došao, da nismo znali, svira u klubu, to je čak bilo Pobox, ono neko večer, sarađivali smo sa njima, i posle toga je on došao sa planom, čitavim projektom i rekao, tako bi radio u sledećim godinama, i dogovorili smo se. Sve u redu, samo kažem, nije da, evo ga, imaš mikrofon. Ko će da krene? Ne. Može, samo dođite da pričamo, sve u redu. Ne, Mali klub je bio mnogo bitna stvar kad sam ja počinjao, je mogo si da dođeš sa bendom koji nema koncept i plan svoje budućih 5 godina, kako će da dođe do uspeha. Nemoj da me sad hvataš za reč. Samo kažem, on je dečko rekao, ima cijela scena, jel bismo to mogli da radimo? Ja rekao, naravno. Dobro, da, zašto se zove Amerikana, Amerika je u tom trenutku donirala $1,000,000, pa se sve poklopilo. Nije nama, da li su preduzimači. Ali zašto tad nije bilo? Nije baš slučajno što nemao tad ništa. Mislim, i što ne postoje neki uslovi koji su malo blaži za, recimo, ja znam da smo mi uvek uspevali preko pregovora sa vama da dobijemo neke okej uslove. To stvarno jeste, znači to svaka čast. Ali to nije nekako formalizovano za mlađe bendove, barem jednom godišnje. Da, ja mislim da si u pravu, ali samo da znaš da smo mi svake godine imali jedno 3-4 benda koje smo bukvalno platili da odsviraju i prebacili ih iz kluba u Amerikanu. Mogu ti sad navodim imena,
toliko malo budžeta koliko smo imali smo ulagali u scenu. U krajnjoj liniji ceo koncept ovog koncerta na Zidiću je upravo usmeren na te najmanje, najmlađe nove bendove koji dolaze, koji nemaju priliku gde da sviraju, koje niko ne bi gledao preko leta. Mi već 9 godina predstavljamo 12 bendova različitih žanrova svakog leta ispred doma, baš da ih vidi najšira moguća publika i ona koja ne bi došla na koncert. I gledamo to i spromovišemo. Znači, svesni smo da imamo obavezu prema sceni i da moramo da se trudimo oko toga. Naravno, možemo i više da uradimo, kad bi bilo malo više, mislim, budžeta. Budžet za kulturu u gradu je jednako mali kao i u Republici. To je stvarno mizerno. Mi pokušamo da izvučemo koliko možemo iz svega toga i trudimo se maksimalno. To ne znači da ne možemo bolje. Naravno, i uvek smo spremni da poslušamo svako ko ima dobru ideju. Okej. Okay. Dobar dan, Dragane. Dobar dan, Aleksa. Moje ime je Aleksa Nedić. Imam mnogo dobar festival. Zove se Hali Gali. Da li možemo da sarađujemo i koliko para? Ovo posljednje, kad sedemo pa napravimo zajedno računicu, jer si ti iz posla i znaš kako to ide. Ali znate da smo mi mladi i nemamo svi poslove. Bit ćemo srećni. Svi bendovi sa Hali Gali da koje smo ovaj, zvali su svirali na Zidiću ili su svirali negde ovaj, između ostalog i tvoj band. Dobro, to je ispred, doćemo sad da uđemo. Ajde, ajde, da uđemo unutra. Hoćemo, evo prvom prilikom kad budeš pravio festival, hajde da ga napravimo zajedno. Dobro, mi zajedno možemo da skupimo baš malo para. Nadam se da to nije problem. Ne mora da bude problem, ali ajde da izaberemo dobar vikend kad će to biti jako posvećeno. Dobro, cool, držim vas za reč, ima snimljeno je, pa ćemo da vidimo. Rekli ste... I to je to, mi sad možemo da... To je to, mi čekaj, možemo... Čekaj, ti samo ne znaš ja deo priče, pa mi smo vas dugo tražili. Mi se pitamo zašto nas zaobilazite. Pitajte se još malo, ne znam. Ali dobro, o tom potom, cool. Eto, sve smo se dogovorili, sad je sve okej. Počeli da skupljaš fotografije za izložbu, molim te. Ne, pa spašen je rock'n'roll, sve u redu, nemamo šta da pričamo sad. U tom kontekstu mene je interesovalo kako ste, na primjer, vi reagovali, Vizelj, a možda su tu i članovi nekih drugih bendova, odnosno bendova koji će večeras svirati na poziv da svirate u Muzeju Jugoslavije. Bilo kao čudno da svirate u muzeju i što vas mi zovemo. Ne. Nije, mislim, muzej je zapravo jako cool mesto na kojima treba da se rade ti događaji u ustanovama kulture kao što je, su muzeji. To mi smo svirali stvarno na raznim mestima i nigde nam nije bio problem, samo ako nas ispoštuju. Vi ćete nas ispoštovati. Hoćemo, valjda. I onda je sve okej. Okay. Dobro, da li misliš da će se u nekoj meri vaša svirka večeras razlikovati u odnosu na ono gde vi svirate? E pa da, definitivno. I kako su publike i prosto... Ja sam zaboravio da sviram večeras, ja se izvinjavam. Da, evo ljudi, definitivno ostanite večeras da čujete Tipon i Koji i moj band Vizelj, da vidite šta to nova scena ima da pruži i šta, šta to imamo da pružimo. Šta se to zapravo na neki način ignoriše, ima i taj moment, i da vidite šta su zapravo razlike. Moje mišljenje, evo na primjer, moje mišljenje za početak je da Novi Talas nije prva realna ono, slika, kako si rekao, rock'n'roll u Srbiji, najbolji bend ikada što se mene tiče i mog benda, ikada koji je hodao na ovim prostorima, koji utemelje rock'n'roll onako kako treba, je i uvek biće Bijelo dugme. Ali to je samo moje mišljenje, nema tu šta da pričamo dalje, ali eto, to je recimo osnovna razlika. Ali dođite da čujete, ja ne mogu, dakle, ovo je sad ja nešto pričam, vi mene slušate, to je okej, a ja mislim da treba da svi ostanete na koncertu da vidite šta je to zapravo, o čemu mi pričamo. Ako niste čuli, ako ste čuli, sad dobro, je mnogo bolje. Dobro, da vidimo da li možda imamo neko pitanje iz publike. To bi bilo možda sada savršeni šlagvort. Ja ne znam da li je pitanje, ali imam zapažanje. Nekako deluje mi kao da je previše neke negativne energije krenulo ka Domu omladine. Mislim da je to mahom nezasluženo, zato što stalno slušam te priče kako Dom omladine ovo, kako Dom omladine ne omogućava ono, a u suštini, mislim, bendovi nisu dovoljno dobri.
Ne, mislim, samo želim to da vam kažem ovako u lice, ja najviše na svetu volim bendove, ali nekako svi očekuju da je svima sve, nekako, da im sve pripada. Pa kao što je bilo pre. Ali, ne, sačekaj. Generaciju pre, da. Što da... Dom omladine je prvi na tapetu zato što svi od Doma omladine očekuju da to primeti, da primeti a priori kvalitet pre nego što se kvalitet sam pokaže. Mislim, mora da postoji neki određeni nivo rada i truda. Pogledajte bend Repetitor. Oni poslednjih 15 godina stalno sviraju i rade i idu na turneje i nailaze na nekakve pozitivne i negativne reakcije na ne znam, dobru stranu Doma omladine i na lošu stranu Doma omladine, dobru stranu Dragana Ambrozića, mračnu stranu Dragana Ambrozića. Mislim, postoje svi ti aspekti, ali nekako suludo je očekivati od jedne institucije koja se bavi nekakvim birokratskim problemima. Mislim, mi živimo u takvom društvu, daleko od toga da je to kako treba, ali ne treba očajavati me, evo, mislim, Haligali se desio, da li se desio u Domu omladine ili u klubu Drugstore, svakako je to nešto plaćeno. Živimo u nekom kapitalističkom društvu gde sve nešto košta. To što mi i dalje očekujemo da živimo u 80. godini i da Dom omladine ima budžete da obezbedi bendovima da sviraju za džabe negde, mislim, znam da zvuči glupo, pošto sam sebi uskačem u usta ovim, ali ja to stvarno mislim. Ništa nije kako treba i svi živimo u nekoj iluziji svemira. Mislim, samo želim da vam kažem... Dobro, da, ovaj... Znači, ono što stvarno jesi u pravu je da je Dom omladine tu, makre, od Dragana Ambrozića ovde sa nama sedi. Nema Sava centra nigde ovde, nema arene, tako je. Po ko zna koji put, niko iz SKC-a u životu ne bi, znaš, ja sam... E, to sam hteo da kažem, znači, jako je zanimljiva stvar bila, mene iz nekog razloga koji me jako čini tužnim, ljudi prepoznaju mnogo više kao osobe koja je vlasnik kafića, nego osobe koja se bavi nekakvim kulturnim dešavanjima. I jako je bila smešna situacija gde je mene direktor SKC-a pozvao da zakupim kafić i bar i šank SKC-a da bih mogao da organizujem koncerte tamo. Eto, to ja mislim sve što je loše trenutno sa Srbijom. Pa nije ti dovoljno kvalitetan ovaj, taj što si već teo, nego... Ne, ali nije, mislim, što se tiče kvaliteta bendova, to odlučuje broj publike, a publike ima, definitivno. Znači, ti bendovi mladi pune prostore, pune 200 ljudi, neki minimum na tim svirkama, što je već kao wow. Tako da tu postoji osnova da može da se traži, ja ne znam što se pominje, toliko budžet Doma omladine, tu treba samo neki lakši uslovi, da Doma omladine očekuje neku veliku zaradu od te večeri, ne treba da bude na minusu. Ali kao da, ovaj, druga, treća stvar, Dom omladine postoji, tu je za razliku od SKC-a, akademije i drugih ustanova koje uopšte ne postoje, znači to je tamo je još gore, oni su izdali onaj klub dole za ono, knjižaru, mislim, i to Lagunu, ne sad neku kao umetničku alternativnu knjižaru, nego komercijalni prostor, znači u tom smislu, svakako, i druga stvar, ne odlučuješ ti u Doma omladine o svemu, niti ti postavljaš te uslove, baš ti si tamo, šta već radiš, programski urednik. Izvini, ne, nisam hteo šta već radiš. Hvala. Ne, svo... Sam da te opravdam. Znači šta, mislim, ne biste radili ovaj posao da ovaj, ne doživljate non-stop prozivke, tako da stvarno to je normalno i treba da bude i ovaj, kao što ja kao kritičar skoro se prvi ko kažem da su loši, kad su loši, tako i oni meni uzrate ovim putem. Ovaj, ne, stvarno, kad ne bismo komentarisali oni drugima šta radimo, ne biste nigde pomerali u poslu. Prema tome, ovakva vrsta razgovora je jedino zdravo, stvarno. Normalno, koliko smo se svađali, nemojte da pitate. Nije ni bitno, ali iz svega toga nešto čuješ i naučiš. Stvarno, uvek je najvrednije kad pričaš sa kolegom sa scene koji ima drugi pogled i shvatiš njegovu situaciju, njegov način gledanja na stvari. Samo tako se pomeraju stvari. Nema drugi način, čak i vaš razgovor, volio bih da imam neka pitanja, da čujemo neka pitanja od vas, može svakako da pomakne dalje scenu. Da li imamo još neka pitanja možda? Pa da, evo, ovaj, sad kao neka odbrana javnih institucija. Ne, šalim se naravno, ali mislim da je zapravo
naravno dužnost, odgovornost javnih institucija da prate šta se dešava na nezavisnoj sceni koliko god mogu da to podrže, ali sa druge strane je važno da se dešavaju ovakvi dijalozi kao što je Dragan spomenuo da bi nezavisna scena bila svesna svih izazova sa kojima se javne institucije konstantno suočavaju. To kad smo pomenuli već kišobrance, oni pošto rade s nama neko vrijeme znaju kako izgleda organizovati događaje u muzeju, čak i ako s polja to izgleda mnogo, mnogo laganije, iako mi unutar imamo ogromnu podršku da radimo ovakve stvari, ali nije čudno što muzeji obično ne rade ovakve stvari. Dosta je to komplikovano i drago mi da smo večeras ovdje, prije svega zato što se pokreću neke teme unutar muzeja koje su nama jako važne i nadamo se da se to vidi iz polja. I ono što je moje pitanje zapravo sad nakon ovog nekog čudnog uvoda je kako se dešava vaša komunikacija međusobno unutar nezavisne scene. Osim Bigza koji smo spomenuli, spomenuli smo da repetitor stalno poziva mlade bendove, ali kako dolazi, kako vršite odabir, ko je na Haligali kompilaciji bio, ko će da bude vama predgrupa na koncertu, da li je to samo neki privatni kontakt ili imate neke kriterijume i kako definišete te kriterijume? Ne, odlepimo na koncertu nekog benda i onda ga zovemo. Mislim, sviđa nam se neki potencijal ili je već to gotovo. Pošto se stvarno ne slažem sa ocenom da su bendovi loši, jer sam mnogo putovao, video sam razne scene, uvijek gde god odem tražim da mi daju nešto što imaju i mogu slobodno da kažem da smo pri vrhu. Mislim, ja sam tu subjektivan, ali meni je stvarno Beograd i Srbija toliko kreativnih, možeš sve, u svim žanrovima da nađeš neki kvalitet, što je potpuno, ono, probaj to u Slovačkoj, u Nemačkoj, probaj da nađeš, mislim, malo teže. Tako da nisam siguran da, ono, odlični bendovi, vidiš ih, zoveš ih, nema problema u komunikaciji, ja sam upadao u inboxove svim tim bendovima, ono, na, znaš, slide into DMs, samo kao, hoćete da svirate, znaš, gledam da uvek ne sviraju za džabe, nije to neka para, ali to je simbolično, čisto da i kao se postavimo ka njima, oni su kao presrećni da imaju neke pare, ali to treba odmah da shvate da uvijek neko zarađuje ako se event događa, samo neki svoj deo se izboriti i to je to. A ti za kompilaciju? Za kompilaciju ili za festival? Za kompilaciju ili za festival? Ili za oba? Okej. Okay. Za kompilaciju mislim da je vrlo jednostavno, to su nam prijateljski bendovi koji su bili inicijalna ideja da su uopšte pokrene ovaj festival i sa ovim bendovima smo počeli ta prva razmišljenja pre nego što se to zvao Haligali i lepo je da smo ozvaničili to upravo sa istim tim bendovima. Što se tiče festivala, nema tu šta, mislim, svi koji imaju nešto da pokažu su na tom festivalu, svi koji, kako se zove, žele, ako neko, nametno se da, ako neko ima bend u publici tu, pošaljite nam, mi poslušamo, sve je to okej. Okay. Poslušajte, koji je ovaj način na koga odlučite, pa šta vam je, šta je to taj bend koji je pravo? Da li je baziran ili je cringe, ali zapamtite, ono što je danas bazirano, sutra je cringe, tako da to je, ali da, mi se samo odlučimo za, dakle, mora nešto, mora da ima to nešto, ja ne znam da li sam ja taj koji prepoznaje to nešto, ali evo, bendovi kao što su J-Rockers i ove godine, ili bend Larska, kao što je bio pre nekoliko godina, koje smo isto zvali na naš festival, to je pre prošle godine bilo, da, ili, ne znam, šta je još bilo fenomenalno, Bleach, ko bi Bleacha ikada zvao na bilo koji festival. Dakle, poenta je da to bude nek... Mislim da imamo dovoljno, da smo dovoljno digitalizovani, da dovoljno smo naslušani razno razne muzike, da bez predrasuda možemo da biramo. Nedić je Google za mlade, neafirmisane bendove, stvarno, ja ga pitam šta ima nova posle svakih par meseci u tom smislu. Trenutno je moj odgovor, evo ništa. Jer stvarno nema, sa ovim zatvaranjem Bigza nemaju bendovi ide da probaju. I s toga, znaš, neki bendovi samo izgube motivaciju, to je to, nema. A jedno pitanje za vas, šta mislite, da li bi situacija bila drugačija da imamo neku instituciju koja bi napravila neki malo kontinuitet u kulturi kada je u pitanju ta rock muzika? I za koju instituciju smatrate da bi trebalo da kao možda napravi to neko
nasleđe. Da li je to možda Muzej Jugoslavije, ne znam. Pa ne, zato smo mi toliko napenaljeni na Dom omladine, jer je nominalno to ta, vi čuj samo da reci sebi Dom omladine, studentski kulturni centar, znaš. To je to problem što jedino mi radimo. To je problem. Da. A mi moramo da opslužimo i Beogradski jazz festival. Moramo da opslužimo i Beogradski jazz festival, koji je jedini način da vidimo nešto savremenog jazza u ovoj sredini, jer više nema jazz kluba u Beogradu. Šta će omladina bez jazz kluba? Da, pa izvini, ali to ti je samo jedno, vidiš, rock i jazz, a gde su ti sve ostale stvari, tamo moraju da se dešavaju filmske projekcije, znači imamo Martovski festival, to je kratkometražni igrani film, i celu tu scenu dokumentarnog filma držimo koliko možemo, i isto tako, znači to sad u jednoj zgradi moraš da imaš i galeriju koja promoviše nova imena u vizualne umetnosti, onda moraš da imaš promovisane filmske, te neke nove generacije, i to radim iz generacije u generaciju, onda moraš da imaš i rock i jazz i blues, blues scena. Ja mislim da sad više nema ni blues kluba u Beogradu, isto tako, a postoji publika. Šta više, postoji mlada publika za to, mislim i za jazz i za blues, šta god Boris mislio, ali postoje mladi muzičari i mlada publika za sve to. I moramo sve to da opslužimo nekako i da sve to dođe na neki, na svoje i da bude prepoznato od strane šire javnosti kao nešto što je vredno pažnje i tako dalje. Znači, jedna institucija uopšte nije dovoljna za grad kao što je ovaj. Treba li nekoliko institucija od time da se bavi. Mislim, samo da bude nešto jasnije, ja nisam rođen u Domu omladine, ja sam prvi 10 godina svoje karijere kao radio kao koncertni menadžer za svoje pare. Znači, 10 godina sam se trudio sa ortakom da skupim pare, da održim koncerte bendova koje ja volim, strani bendova, što je 90. godine, izvinite, bio malo podvig. I tu sam negde skupio neko iskustvo i tek od 2005. radim u Domu omladine i delim tu odgovornost i sudbinu scene koliko mogu, jer to je potpuno drugi sistem, sad mi živimo u kapitalizmu. Tako da kulturni centar iz socijalizma pa iz 90-ih ima potpuno drugu poziciju na tržištu onda i sad. I sad ja pokušavam da budem taj kontinuitet. Iskreno rečeno, koliko mi uspeva, uspeva mi. Evo, to mi je merilo ovde koliko me kritikuju, ali to je lepo. Ali to je lepo čuti, mislim, to znači samo da neko gleda što radiš. Ali u principu, bez međusobnog savezništva između menadžera i muzičke scene, teško da mogu stvari da se dalje pomeraju i kad je u pitanju gradska vlast u instituciji. A opet, važnu ulogu igraju sad i menadžeri kao što je Marko. Mislim, u stvari, mi imamo veliki problem sa tim što su zadnjih 10 godina, osim njega, zapravo niko drugi na sceni nije ni pojavio da je kulturni menadžer, privatno radi i da je nešto postigao. To je isto tako veliki problem. Ne samo mi kao institucija koji imamo neki resurs pa pokušamo da ga podelimo sa svim. Da, nego čini mi se nekako kao da kada su u pitanju nove generacije ili postoji kao to neka svesnost kada je u pitanju neka tradicija, ne znam, rock kulture kod nas ili ne znam, uopšte muzike, a s druge strane kao postoji neka atmosfera koja se javlja često i koja često nema uvid u taj kontinuitet, zato što upravo to, nemamo te neke institucije koje bi na taj način baštilile sistemski, prosto... Ali da ti kažem, najiskrenija omladina ne očekuje ništa od institucija već jako dugo, niti razmišlja u tom ključu uopšte i tu treba više po meni stvoriti prostora. Mislim, prvi problem i osnovni je vrednost kvadrata u Beogradu koja nameće to da nema prostora i da smo mi kao zgusnuti i kao isteruju nas i svega što možeš, ili dođeš negde, digneš vrednost, kao gentrifikuješ neki prostor, pa te isteraju za 2 godine, ili ne postoji ništa. Znači, zato si ti primoran da pričamo uopšte o institucijama. Kada bi grad stvorio neku zonu gde je kvadrat, znači mora da bude maksimalno, ne znam, 4 evra po kvadratu, svi bi imali tu prostorije ili probe, a ne možeš ti kada imaš 10-15 evra po kvadratu, to ne može niko da plati. Nemamo mi firme, mislim, nemamo profite kao neke ozbiljne, mislim, ne možemo pričamo o tome. Znači, pre svega borba za prostor nameće uopšte to da mi moramo da pričamo danas o institucijama u kapitalizmu i da ta priča zvuči totalno kao neka arhaična, ono, zov za neki socijalizam koji ono nije tu 25 godina i minimum i sad kako gleda na to vreme 90-ih, ali kao i onda kao dolaziš u situaciju da prazne priče pričaš, osjećaš se kao da ono apel kosmosu, mislim. Ne, to je prava priča, to što on kaže, u Ljubljani su skvotovali da bi dobili. Da, u Ljubljani su skvotovali Metelkovu 90, kad prve, jer su kao studenti bili deo pokreta koji je doneo nezavisnost i onda su nagrađeni, to jest nisu mogli tada da ih pendrekaju,
jer kao, evo, sad ih slave. Tako da mi nemamo sad takav moment, nas bi to, videli ste u julu prošle godine, e, tako bi prošli i tako smo prolazili kad smo ušli u onaj NNK, u dole na Dorćulu, došla je vojska naoružana. Znači, Kvaka 22 je uspela da preživi, ali se šteka, ne sme da promoli glavu previše, jer tu se gradi država, gradi vojska spore čije je, pa je onda u tom vakumu kao ovi opstaju, jer ono, ne zna se čije ingerencije koje ima. To je ono, srećna okolnost koja je njih maltene ukenjala, sad kako ti sad to da reprodukuješ negde, moraš da ideš gde je spor oko zemljišta, pa tu da uletiš, pa da se nadaš da neće ti pošli. Zakoni su kod nas baš na strani vlasnika, ne možeš ništa kao skvoter prosto, tako da moraš da budeš ono radikalan, a radikalnost zahteva vreme, posvećenost i to. A ako evo, ko to danas ima, ko će to da uloži, evo ja tebe pitam. Teško pitanje, da, ali eto, mislim, čini mi se da danas, evo, ja kao neko ko je iz institucije, danas kao predstavnik, ali ne volim da se sa time dosta identifikujem, nekako čini mi se da to kao i dalje, bez obzira na to što kao mi imamo neku mogućnost da radimo na nekim projektima, ovakve vrste projekata su i dalje inicijativa određenih pojedinaca. Prosto ovo... unutar institucije, da. Tako da nekako čini mi se da, i apropo one priče koju je Dragan pričao, kako se generalno formirala čitava ta omladinska kultura, da su ipak tu postojali, bez obzira na infrastrukturu, tu kulturnu koju je pa jeste, da, tada malo... Jugoslavia imala, prosto su uvek ti pojedinci prvi skakali, dovodili nešto novo i onda posle su napravili sad taj neki prostor za sebe i za druge i polako. Naravno, tržište to kasnije prepoznalo i poguralo mnogo više. Možda će zvučati cinično, ali mnogo je bilo lakše biti buntovnik u Jugoslaviji posle smrti Tita, mislim. Sad si ti mogao da je uz podršku te zemlje i tog sistema ga kritikuješ, da ono, znaš, imaš prostor na TV-u, državnoj televiziji, da ima 10 bendova, ne 2000, sa kojima se takmičiš i da ima dve fabrike ploča, kao, i da se to što se izda, to je. I mora da se sluša to što ima. Nema. Ja iskreno mislim da se njima desilo nešto kao što je nama NNK, kad je upala vojska, mislim da oni ne bi bili sposobni da napišu pesmu o tome. Ne, brate, ali smo imali brutalan koncert u NNK. Pozvali ljude da ostanu što duže, došla vojska i isterala nas. Najjače. Najjače. A dobro, sad ti sve zavisi kako gledaš iz kog ugla. Evo, recimo, ja sam počeo pišem u Studentu 86. godine u Omladinsko glasilo, univerzitetski časopis, i prva stvar koju bih rekao urednik kad sam došao, kao, Dragan, nemoj ništa brinuti, šta će ti policija otvoriti dosije? Rekao, zašto dosije? Pa kaže, svako ko je ikad pisao u Studentu imaju dosije. Znači, prvo što išao u štampu, novina je išla kod javnog tužioca, pa tek onda u štampariju. Svako ko drži do sebe. Da, naravno, svako slučaju sad imam dosije, eto, kao, zato što sam... Svako ko drži do sebe ima dosije. Znači, naravno, pa to je to. Ali, hoće kažem, bile su druga vremena, ne može to baš tako da se lako poredi. Ono što je sad drugačije, što bi trebali da shvatimo, je, ovo su kapitalističke i to prilično surove vremena u kojima čovjek može sam da se... mora sam da nekako uz pomoć, uz solidarnost, to se apsolutno slažem i to je negde čak u osnovi novotalasne scene bilo, da zaokružimo priču, jer ono krenulo neke međusobne muzičarske solidarnosti da se podrže ljudi koji imaju sličnu zabranu, to je sličnu nemogućnost da se probiju i od te solidarnosti, a to je ono što bi ja volio da se sad iz novog talasa izvuče kao nauk, to mora da drži scenu danas. To je jedna stvar koju zaista možemo naučiti od te prvobitne generacije. Nastavno što su oni postali poznati, početak je bio maksimalno solidarno. Među njima. Da, nisam ja mislio da nije bilo solidarnosti, uopšte nisam na to ciljao, nego znaš na što sam mislio, prosto rock'n'roll kao, ne znam, da kažem, sredstvo hladnog rata, jebi ga, znaš, oružje jednog ideološkoj bici i tada. Ali za nas je važno bilo da je tada, recimo, Marina Vulić bila prva basistkinja u nekom bendu ikad, jer ne bi bilo repetitora sa dve žene u bendu da nije bilo Marine na početku, ne bi ni tijema ženu u Vizelju da nije bilo Marine koja je povukla. Hoću reći, u kulturnom nemaš nije bitno... Ko je Marina? Basistkinja električa orgazma. Ja stvarno ne volim električa, ja sam uopšte... Nije ni bitno. Hoću kažem... Ne znam ko je to. Hoću da kažem, ako mogu da završim, znam da je bilo dugme tvoj omiljeni band, ali da nije bilo, to su druga vremena, da nije stvoren taj kulturni model, da se to nije tada desilo tako kako se desilo, teško da bismo mogli uopšte sad da pričamo o bilo čemu drugom. To
to je samo to. Moglo je da se ne desi, ja sam svedok tih vremena, pa zato vam govorim, moglo je sve to da se ne desi apsolutno lako. Cela scena kulturna je bila pod nekom vrstom kontrole i pod nekom vrstom pritiska. I rock muzika je mogla da nastavi dalje da bude bezopasna. Pa se ipak nekako desilo, a to znači da je neko negdje imao neku potrebu da izgura nešto svoje. I to je prvi put da je to upalilo. Istorijski su oni imali možda godinu dana vremena da to da urade. Moja teza da je ostala bezopasna. To je u redu. To je odlična ideja, to je odlična teza za tebe, savršeno i tako i treba da razmišljaš. Mislim, naravno. Razumem. Dobro, ako je to to, ako nemamo više nikakvih... Aha, okej. Okay. Zdravo. Meni je malo smiješno što toliko pričamo o institucijama. Mislim, razumijem da je to zato što je kao Haligali u instituciji, ali ovo je možda, mislim, prvi, ako ne jedini put da Haligali radi sa institucijom. Sad kad sam se vozila u taksiju do ovde, pita me kao taksista šta je Haligali. Ja njem govorim pa festival alternativne, kao muzike i kulture, govori, a zašto alternativne? Kao zašto ne budete komercijala, zašto kao nema tu sa 4-5 hiljada ljudi, kao šta vas sprečava? E, to bi bilo moje pitanje. Kako da bude, kako da se alternativna kultura učini održivijom u kapitalizmu u kojem institucije su zakazale i polako odumiru, prosto birokratizirane su i kao što ste i sami rekli, prekomplikovano je, nije realno da može alternativna kultura da postoji u okviru institucija. Kako da alternativna kultura postane samo održiva, malo komercijalnija, da li ona to želi, da li je to dobro? A, ne znam, mislim, ako je komercijalizacija u pitanju, mislim da je to ono, bolje otvoriti alternativnu radio stanicu, recimo, nego 61. mainstream stanicu. Možda da neko vidi, ali to je sad ono u glavama ljudi koji imaju lovu, teško je nametnuti tako način razmišljanja. Niti neko radi na tome, mislim, sad kao neku lobby grupu da osnimo rock and roll, kao da objasnimo ljudima, znaš, ono, Quarterly, da će imati profit od toga malo više nego ako naprave 101. Istu stvar kao koja juri mainstream uspeh. Ne znam, ali mislim da ima prostora za zaradu. Evo, živ sam dokaz, ja živim od benda, od repetitora, mislim, 100%, mislim, apsolutno se izdržavam od toga. I sad, za vreme pandemije, je to heavy, malo sezonski posao, ali opet ne mogu da se žalim kako ljudi žive drugi, mislim, super, znači da može. Istina, ne bi to mogli u Srbiji samo, teško da bi... Ali pazi, već ako pričamo o našem govornom području, već tako može. Znači, već regionalno, ne zarađujemo mi puno, ne živimo mi od evropskih turneja, već od regionalnih nastupa. A održivo, šta ti kažem, to je sve ono, borba. Pa mislim, isti je odgovor, ono, medijski prostor, nema to šta. Zašto? Problem je taj što uvek pričamo o toj nekoj komercijalnoj muzici koja je nametnuta bila ovde u jednom momentu i kao priča se o tome da kao to ljudi ovde vole. Okej, to ljudi ovde vole, ali ja se ne sećam momenta, nek me neko ispravi ako grešim, gde je zapravo neka radio stanica ili neki ono, medij, pričamo o mainstream medijima, dao nekome zapravo pravo na izbor između više žanrova. Mislim, upravo to dovodi do nastanka tako nekih različitih tipa emisija, kao što je Klinika. Mislim, ajde dobro, Jagelast, na kruk, ali recimo, mislim, Klinika mi pada na pamet, zato što su upravo osnovali alternativni muzičar, mislim, iz Klike, koji isto tako gošću, mislim, vi ćete biti gost kod njih sledeći utrak, Bilsu i Vize, Zicer, razni ti alternativni muzičari, to prati popriličan broj ljudi, koji su opet, mislim, te dio alternativne scene, ali to sad recimo ti imaju preko par stotina hiljada pregleda, što i nije mala stvar. A to je zanimljivo, sad smo došli do vremena da i popularne stvari, znači ne samo alternativa totalna, nego vrlo, vrlo popularne stvari su isto cenzurisane u medijima, znači ti ne možeš da čuješ trap muziku na radiju, možeš ovaj isprani kad se baš onako kroz veš mašinu provuče, pa kao neki pop trap. Ali nema ni onoga što je stvarno popularno među omladinom tu. Baš je onako jedna čudna situacija, nije one alternative, nego sad baš onako, što meni kažu ljudi koji rade na 202-ci, kao ne daj Bože sad da osnuješ električni orgazam band. Ne bi te pustili, razumeš.
Što kao, ono, 2021. je mnogo konzervativnije vreme nego pre. Nego 2000. nego 90. nego 80. A da, prepušta si sam sebi da uloviš preko interneta ono što su važne informacije, bitne za tebe i tako dalje. Ja sam samo htio kažem da mislim da je malo ta granica između alternative i mainstreama blurovana, to jest to više nema tako na onaj način oštra kao što je nekad bilo. Između ostalog, između žanrova su se te granice nekako pomešale. Mislim, nisu više onako oštre kao nekad. Nije ta veza između nekog tvog identiteta i muzike koju biraš tako snažna kao što je nekad bilo. Možeš u toku dana, jeli, da promeniš više raspoloženja pa sa njima i više muzika. I to je sad sasvim dozvoljeno. Veliki mainstream zvezde vrlo se inspirišu stavovima za koje bismo juče smatrali da su ideološki alternativne. I obrnuto. Pa evo, kaže, kao što on kaže, mislim, može se živjeti od muzike koju bismo ranije smatrali alternativnom po žanru, sasvim okej, zato što postoji globalno tržište za to i ako si u stanju da dođeš, da napraviš takvu računicu, da ti dobasiš do tog tržišta i da naplatiš svoj koncert i si preživao. Drugi ljudi žive od toga što na Spotify-u ili ne znam gde, već na nekim streaming servisima naplate neku svoju muziku, a i ne putuju toliko dobro sad, to je... Da, ima i ovih model... žanrovskih bendova, da. Znaš, ti ako si, ne znam, imaš surf band, ti možeš da živiš od samo surf festivala, putujući celom svetu, to subkulturi se samo probiješ, ono stoner bendovi to. Alternativa je malo kao stvari i označava nežanrovnost. Kako, da, tako, tačno tako, slobodu. Da, u izrazu slobodu. Tako da možda nema tih prednosti, ali opet i to ima kao alternativnih festivala i to. Ali znaš ono, punk festival i to ima ovaj, kako se zove, Seven Dead Spells iz Zagreba, bend koji tako vrlo dobro žive od toga što sviraju po nekim ono, festivalima za koje niko nije čuo u Norveškoj, Italiji, vamo tamo, stoner festivali, da samo zovu stoner bendovi i onda kao ti se uklopiš u taj... Meni to malo ovaj, kao kanonsko sviranje, znaš, tu su ono malo kao ljudi ovaj, elitisti oko toga kako to treba da zvuči to, tako da nisam fan, ali postoji način da se preživi danas, ali ne u granicama Srbije, stvarno ne znam kako bih da zavisim samo toga, što je stvar ne maštine, ne nemanja publike, znači to isto da naglasim. To je stvar toga što ako ne naplatiš kartu 200-300 dinara, bit će puno. Ako naplatiš 500-1000 da možeš i ti da zaradiš ozbiljnije, neće. I tribute bendovi. Samo da kažem da su tribute bendovi smrt za muzičku scenu u svakoj državi i treba da se zabrane. Hvala. Treba zakonom da se zabrane zato što, ne, bukvalno, zato što ja kada dođem u, na primjer, Kruševac i moram da naplatim kartu 300-400 dinara, neki Peppers tribute band će da mi svira hitove Peppersa za 100 dinara. 4 sata. 4 sata. Nemojte da me zajeba... Nemojte da se šalite sa mnom. Ajde da napišem peticiju da se zabrane to stvarno, to zlo zauvek, molim vas. Ako mogu nešto da kažem, u Domu omladine nikad ne sviraju tributu. Ni ne treba, nikad. Hvala, ne, ni ne treba. Oni su nešto drugo, to je u redu. Bezbit su ti, znam, to je bilo novogodišnja žurka, ako smemo tako da kažemo, koju su oni sami instalirali. Mi smo htjeli to da uradimo prosto zbog kulture neke, zato što Beatlesi su Beatlesi, ono. Pritom oni su radili svoje autentične ono, projekte, originalne koje smo posle podržili, ono, Magic Bush i sve ostalo. To je isto tako jedna saradnja dugoročna bila. Aha, okej, važi. Htio sam pitat kad ste spominjali to ono, prodaju karata, kao CD, od ploča i CD-ova, ima li tu kakve zarade, mislim? Onako. baš vrlo onako. Usputna, onako, kao, toliko smo pravili, super, kao, znaš, to je ono, kinta sa strane koji ste, ali ne možeš da se osloniš na to, recimo, ovaj album, pošto je pandemija, nemaju puno gde ljudi da ga čuju uživo, je išao više nego do sada ovi albumi, ali to je tiraž od, mi uvek odštampamo 1000 ploča, 1000 diskova, i onda kad se to proda, doštampavaš još, tako da je prodat taj prvi tiraž, evo, na drugom smo, znači nije to sad, ne znam. Mislim, pošto kao znam, ono, pogotovo mislim, među mlađima, da nekako se to uvijek posmetra kao arhaično, kao nešto samo ako neko kao skuplja. Tipa, sećam se ono prije 5-6 godina, mislim, kad je izašao ovaj, gde ćeš album? I to sam nešto kupovao i onda sam govorio kao, pa zašto kupuješ kad... Kad ne slušaš ploče. Da, pa da, ne znam ni ja zašto ljudi kupuju, ali kupuju. Hvala.
Ja bih prvo da kažem da je super što postoji ovakva inicijativa da imamo razgovor između jedne alternativne ekipe i institucije. I mislim da za ovaj razgovor nam fali još mnogo ljudi, znači kojima bismo postavljali pitanja gde su ostali kulturni centri, SKC, ljudi iz grada, svi koji su nam potrebni da bismo imali ovaj razgovor. Ali, pošto je nešto što adresira mene, Nedić često pominje medije. Ja mislim da je jedan veliki minus. Kada govorimo o alternativnoj sceni, mi imamo i alternativnu scenu medija. I sad tu potpadaju neki ljudi kao što smo mi iz Oblakodera, kao što je Radio Aparat, na primer, evo ako mogu da izdvojim nas kao dve vrste medija. I često, pogotovo kod mlađih bendova, sve mlađih dolazimo do toga da mi dajemo prostor, a odgovori su jedva. I mi ne možemo njih da podržimo i da guramo dalje i mora da postoji ta solidarnost, jer nije poenta biti na RTS-u, jer ko gleda RTS, nego je poenta u toj digitalnoj kulturi graditi ono što mi imamo. I ako mi dajemo taj neki prostor i podršku, sad ovo ne tiče se vas, jer kao znamo se i imamo okej saradnju, ali pričali smo o tome i Mak i ja i tako dalje, da postoji taj problem prostora koji se traži izvan toga da se dovoljno nadogradi prostor koji već postoji. Znači, Oblakodar koji prati celu alternativnu scenu grada i šire. Meni se juče desi da mi priđe DJ iz KST-a, dobro, KST je tema za sebe, i kažem, ja sam mislio da ste vi Instagram stranica. Dakle, a to je za mene ono najveća uvreda, mislim, ikada, bukvalno. Tako da hoću da kažem, nije samo problem scene, problem je i publike, ne samo bendova, ali i bendova koji se onda neodgovorno ponašaju čak i kada im se da prostor i to ne tretiraju sa poštovanjem, nego budu u zonu, ok, sve jedno mi je, sad ću ono, ovo... Marina, ja tebe ne. To nije tačno što si sad, ne, izvini, prvo pod jedan ja sam pričao o mainstream medijima i prostoru za mainstream medije. Drugo, imaš ljude koji imaju samo RTS na televiziji, koji žive u nekim manjim mestima do kojih mi dopiremo stalno. Dakle, mi stalno idemo u jako malo mesta za jako malo para da bi neko drugi, neki Sid Spinker i Gazor Pozorup tu napunio kasnije. To nije tačno. Drugo, kako se ophode bendovi? Pa svaki bend ima svoj imidž, kako ne tretiraju, ne pošalju pitanja na vreme, šta je. Uopšte nisam pričao o alternativnim medijima koji daju prostor. Ja sam pričao, ja pričam o mainstream medijima koji daju nula prostora, nije Oblakodar problem. Ne, dobro, drugi stvar, radio aparat, ono, ja verujem, ispravite me ako grešim, slušaju ljudi koji su u Beogradu. Šta ćemo sa ljudima koji su u ono, Batočini, razumeš? Ne, ali njih treba širiti i osnaživati kao da sve to bude integrisano. Ja znam, kada ja uradim intervju s tobom, to će da, razumeš, bukne, ti ćeš podeliti svugde, ali mislim da... Što ne deli na Facebooku, šta je to? Ne, sve je problem, nije to toliko moguće samo simplifikovati. Dakle, ako mi pokušavamo, što je deo te neke subkulture, da menjamo i medijsku scenu, to je isto neki rock and roll, to je isto nešto, neki novi pokret, to je isto nešto što je levo. Dakle, to je isto nešto za što treba da postoji podrška i to je isto nešto o čemu pričamo i sa Muzejem Jugoslavije i sa drugim bendovima i institucijama, ali također smatram da bi trebalo da bude isto prepoznato, a ne odvojeno, što u kontekstu ove priče jeste, ali u kontekstu šire priče nije. Ali nisam shvatio gde je problem, gde nastaje problem između mladih bendova i konkretno Oblakodera. Šta to ne daju mladi bendovi što vi mislite da treba? Pa, recimo, mogu da budu nespremni da odgovaraju ili... Pa ljudi, mislim, da... Što su okej i lične osobine, slažem se, ali mislim da kao... Treba nekog vremena da prođe, da se ličnost otvori prema svetu i da to, ono, znaš, da skupiš samopouzdanja i sve, mislim. To se slažem, ali nešto je pitanje kulture, nešto je pitanje solidarnosti. Mislim da ovde, što se tiče tog dela, taj deo je onako malo više nevidljiv. Da, zato što ipak nije toliko integrisan. Ali veruj mi da stvarno ovo što Nedić kaže stoji van Beograda, svi gledaju taj RTS i pitaju nas što vas nema tamo. Kada je bio Jelen live, mi nismo hteli da idemo jer je na playback i kao pravi fake sliku da su svi bendovi do jaja, da super sviraju uživo. I ono, sponzorska emisija, bili smo u fazonu, ako je sponzorska emisija, stoji Jelen znak, onda bi mogli da organizujete nešto da uživo sviramo, mislim, nije to sad puno para. Nisu hteli, nismo došli i svi su nas pitali kad god sviramo bilo gde, a što vas nema tamo, što vas ne vidimo tamo. Znaš, i imam osjećaj da bi došlo više ljudi da smo išli. E sad, tako da je stvarno i dalje taj, ono, buđavi stari mediji, i dalje bitan i kao donosi prevog. Ne, jeste, ali pazi, mi kad smo izbacili štampano izdanje Prva devojčica koja je poručila iz Prijepolja. Dakle, jesmo mi u Beogradu, ali ne vidi nas samo Beograd i to što mi radimo. Ne kažem za Oblakodar, nego za sve nas. Znači, mislim da to sa društvenim mrežama ide mnogo, mnogo šire
i može da ide šire, samo je potrebno graditi, mislim... A to nisu suprotstavljene priče, ja mislim da se uklapamo. Ne, ovo nije bilo kao provociranje, ovo je više bilo komentar. I svaka čast za Oblakoder, stvarno, pratite to stvar. Ne, ali ozbiljno, ne, pratite stvar i na pravi način i dizajnirate to lepo. Lepo izgleda, dobro izgleda sajt. Meni se čini da samo sve vrijeme se vrtimo u stvari u krugu oko jedne priče, a to je kulturna politika u stvari. Dakle, nije samo odgovornost, pa čak ni pojedinaca iz javnih institucija, ni javnih, i ti budžeti su odakle dolaze. Dakle, dolaze generisani od strane nekoga ko dizajnira kulturnu politiku i određuje gde će se trošiti i kako će se raspoređivati budžet, a u skladu sa kulturnom politikom i javni servis i sve ono što ste sad pomenuli. Dakle, da, užasno je važno da kulturna politika u stvari uopšte se bavi muzikom kao temom, što je nekako iščezlo potpuno. Dakle, nije čak stvar ni toga šta se favorizuje u okviru kulturne politike, o čemu možemo da debatujemo jako dugo, nego stvari toga što muzika uopšte nije nekako u tom skopu, i to je problem po meni, kada pričamo o tome zbog čega to nije podržano do te mere, zbog čega toga nema i šta je to što je muzički sadržaj u nekim, ajde da kažemo, stubovima institucionalnim. Tako da u tom smislu se slažem s Marinom da treba što više osnaživati sve alternativne puteve, pojedince koji se trude sa različitih strana uvezivati to, jer to je, čini se, jedini put. Pa eto, možda možemo i da zaključimo sada našu današnju debatu, pošto Boris mora da ide uskoro na koncert, da, dok još može. Tako da možda eto, je jedno veliko nasljeđe Novog Talasa upravo ta solidarnost i umrežavanje svih individua u svim granama svoje delatnosti, tako da, da, kolektivnost. Tako da hvala vam eto, što ste bili tu i hvala vama na pažnji, pa eto, ostanite na koncertu, sad nas očekuju koncerti bendova Vizelj, Tiponi, Koji Koji.